Gdje vam je bilo najteže? Najteže mi je bilo kad sam trebalo da se provlačim kroz orman, ali je to prošlo brzo. Naterali su me. Aj sad da vidimo da se provlačiš kroz krevet. Pa da vidimo, dragi gledalci, dobro je. Da vidimo, dragi gledalci, kako će se... Počne kroz stolicu bolje. Može. Samo tišina, molim. Gospodine, Alek, sad da se izvuče. Šta je bilo? Zaglavio sam se, znači, ja sam lepo tražio apsolutnu tišinu. A šta je u vašem? Možete, možete još jedan put kad bi vas molio, ja da, da se ne brukamo pred svetom. Jako, izdurno, se još jedan a ako se još jedan put ovo ponovim, da znate da neću više nikad u vašu emisiju doći, niti vam išta. Zaglavio se, ali... Sad ću sam. Ubij ga da se ne muči. Ovo ćemo na najlod. Dobre, idemo.